Ja sam došao ovde da piščam, ali sad razmišljam, koliko platu ima varioc što je vario ovaj most, a koliko platu će da imate vi što učite za neki management... Da, to sam ja. Ja sam autor ovoga videa koji je postao viralan na skoro svim društvenim mrežama, a pogotovo na Instagramu gde ima, pa, 1.200.000 pregleda. Najzanimljivija stvar kod ovog videa je što ja uopšte nisam ni znao da sam ga objavio. Zašto? Pa zato što sam sve ovo snimio kada sam bio pijan. I saznao sam da je ovo objavljeno i snimljeno tek sutradan kada su krenule nenormalno da mi stižu notifikacije. Kada sam ušao imao sam šta i da vidim. Ubo sam ljude otprilike tu gde ih najviše boli. Zato što živimo u takvom svetu, u takvoj državi gde je nametnuta ta neka norma da recimo vaše dete mora da završi fakultet, neku školu, neko visoko obrazovanje da bi njemu bilo lakše u životu da bi radio neki plaćeniji posao. Što u praksi nema veze sa vezom uopšte. Možda bude bilo nekad ili je bilo nekad, ali sada trenutno je došlo vreme da ti neki zanatski poslovi su najplaćeniji. Zašto? Zato što tipa na nekih svakih 10 godina, to jest svake generacije, se dešava ta smena. Znači, jedna generacija će da bude više zanatlija i onda će tu da bude previše ljudi koji to rade, a falit će ljudi sa visokim obrazovanjem. I onda će da bude trend da se upisuju fakulteti i tako te neke stručne škole i tako to. A onda će se desiti, znači kada ta generacija bude završila to sve, desit će se da njih bude previše, a da će biti premalo majstora, to jest zanatlije. I onda će njih da fali i oni će biti mnogo plaćeniji nego ovi sa visokim obrazovanjem, koji u većini slučajeva možda neće moći ni da nađu posao u svojoj struci. I tako vreme je možda sada došlo. Zašto? Zato što je skoro svaki roditelj guro svoje dete na fakultete, na te neke visoke stručne škole i došlo je od toga da sada oni kada završavaju te fakultete mogu sa tom diplomom samo da brišu dupe jer nema posla realno u njihovoj struci. I onda će oni sa tom njihovom svojom diplomom da odu i da rade, ne znam, na trafici u nekoj prodavnici za minimalac ili malo preko minimalca. Ili čak i da rade u struci, radit će za neku platu koja je nešto minimalno preko minimalca, nekih 70, 80, 90 hiljada dinara. Ta plata je realno premala u poređenju sa onim što ste vi izgubili dok ste išli na taj fakultet. Zato što ste minimalno 4-5 godina izgubili tamo, uložili mnogo novca u to sve, da biste na kraju radili za platu sa kojom jedva možete da preživite u Srbiji. I onda dolazimo do toga da se tako neki ljudi ljute na mene i pišu mi svakakve neke glupe komentare, jer ih boli ta surova istina. Jer neki ljudi jednostavno žive u zabludi. I onda sam imao tipa stotinak ovakvih komentara, kaže došao si da pišeš, nemoj da kenjaš. I ja sam njemu govorio kao nemoj da se nerviraš, nisi ti kreš si takav. Kaže on, nek si mi reka, jeba ga ti. Ja mislim da lik shvatio da ne iz dubine duše boli kurac. Zavisi da li računaš sve koji su učili za neki menadžment ili one koji su učili, ali i rade u nekom menadžmentu. Jer ako računaš ove druge, njima je u prosjeku sigurno bolje nego variocima. Ja kažem, evo ti ključ od trafike ovde. To je ona priča koju sam malo prepričao. Kaže on, ha ha ha, eda ti je moja trafika, gde bi ti bio kraj? I onda ja već vidim kakva je ova osoba u pitanju, koji najverovatnije ima neku platu nekih 80-90 hiljada dinara i onda misli da je uhvatio nekoga za muda, zato što eto zarađuje više od minimalca, pa kao ima malo više para, ne mora da pozajmljuje, ne znam, 50-100 eura do prvog da bi preživo mesec i on sam misli, on je faca, kao gde bi ti kraj bio da ti je moja trafika. Ja kažem, siromašna ti je duša. Jer realno, kada neko ovako nešto piše i kada se ovako nekako ponaša i kada je ovakav tip osobe koji sam sada opisao, znači koliko god da on bude zarađivao, neće biti srećan. I ovo su otprilike ljudi koji pričaju novac ne čini sreću. To je najveća laž u koju su ljudi poverovali. Kaže, ako, samo ti to ponavljaj sebi dok pišeš pod mostom. Uzdravlje. On je ovde mene sada pokušao da ponizi zato što sam ja pišao ispod mosta. I kažem ja njemu, od sada ću samo o tebi da razmišljam dok pišem. Kaže on, ako u tom slučaju možda i smisliš nešto pametno za promjenu. Ajde što lik misli da je nešto, nego što misli da je pametan. A onda sam ja nakon tog videa naišao na TikToku na neki drugi video i rekao, hajde malo da ga remakeujem i da napravim anketu od njega na svom profilu. Taj video je skupio, eto, 10.000 pregleda. Imamo 86 glasova. Od tih 86 glasova, 84% je rekao zanat, a 16% je rekao fakultet. Za 10 godina će možda biti drugačije, ali sada je jednostavno takva stvar.